večeras slušate. Radio Teatar. Danas mi je rođendan, 34. Tim povodom dobio sam pismo od roditelja. Pišu mi: dragi naš sine, želimo ti sve najbolje. Bog sve mogući ti dao sreće, zadovoljstva i zdravlja. Ta sreća uvek dobro dođe, a i zdrav sam da kucnem u drvo. Ali zadovoljan? Ne, to zaista nisam. Mada kad razmislim, ne bi trebalo da se žalim. Imam sigurno radno mesto, a imati sigurno radno mesto u ovim vremenima, to je već više nego mnogo. Majer. Izvolite, gospodine profesore. Odličan, pet. Izvoli svesku. Dobar sastav, Hermane. Hvala, gospodine profesore. Samo sljedeći put da više paziš na rukopis. Postaje nečitak. Hoću. Šulc. Izvolite, gospodine profesore. Oto, ti u svom sastavu pišeš da smo mi Belci kulturno i civilizacijski iznad Crnaca. To je možda tačno. Ali ne mislim da si u pravu kad pišeš da je u slučaju Crnaca nebitno hoće li opstati ili ne. Ipak su i Crnci ljudi. Ocena je 3+. Izvoli svesku. Hvala, gospodine profesore. E pa, to bi bilo sve. Ovim smo konačno utvrdili gradivo koje se tiče kolonija, a sad da se dogovorimo o predstojećem kampovanju. Kampovanje. Ili bolje reći, predvojnička obuka za đake. To je ona glupost kojom nadzorna vlast pokušava da zameni uskršnji raspust. Svi učenici, zajedno sa svojim razrednim starešinama, moraju na 10 dana u prirodu. Da egzerciraju i marširaju, a od 14. godine i da pucaju. Pripremamo ih za rat, odbrambeni, razume se, i učimo ih jedinstvu, a gledam ih svakodnevno kako maltretiraju jedni drugi na odmorima. To više nikome nije čudno. Čak ni onima koji su maltretirani. Nikada ranije nije bilo ovako. Gospodine profesore Elzneru, mi više ne želimo da nam vi držite nastavu. Posle onoga što se desilo na prošlom času geografije i vaše nedopustive izjave o Crncima, mi dole potpisani u vas više nemamo poverenja. Molimo da neko drugi preuzme nastavu. Da čujem, ko je ovo napisao? Niko. Pa, lepo. Kad bolje razmislim, nije ni važno, jer ste se svi potpisali. Znate šta? Ni meni nije baš nikakvo zadovoljstvo da držim nastavu u razredu koji nema poverenja u mene. Nemam ja više šta da tražim ovdje. Nek nađu neku drugu budalu da se bakće s vama. Mislim da im posle onog mog nastupa više neće pasti na pamet da vam prave slične probleme. Hvala vam, gospodine direktore, baš ste se propisno izvikali. Oni i njihove petici. Da. Dripci balavi. Mislim da od sad možete biti mirni, profesore Elzneru. Hvala vam, gospodine direktore, ali ipak bih vas molio da uvažite moj zahtev i dodelite mi drugi razred. Mislite da su drugi bolji? Ne nadajte se, dragi kolega, ne nadajte se. Nego, nije to sve. Danas je stigao i dopis od nadzornih vlasti. Otac Ota Šulca se žalio na vas.
Kaže da svojim izjavama kvarite omladinu i tako te gluposti. Traže od škole da se slučaj ispita. Gospodine direktore... Meni ne morate ništa da objašnjavate. Znam ja dobro kako nastaju takve pritužbe, ali dužan sam da vas upozorim da se nešto slično ne ponovi. Ne zaboravite na tajno cirkularno pismo iz 33. Naša dužnost je da od omladine držimo podalje sve što bi moglo omesti njenu borbenu sposobnost. U moralnom pogledu moramo ih vaspitavati za rat. Jasno mi je. Ja znam šta vi mislite. Sigurno se pitate kakav je ovo čovek. Do pre nekoliko godina potpisivao je vatrene apele za mira. Danas veselo sprema meso za ratnu klanicu. Znam da vi to činite pod prinudom, gospodine direktor. Radi, kolega, zapamtite jednu stvar. Nema tu prinude. Mogao bih ja da se usprotivim duhu vremena i dopustim da me jedan pekarski majstor, poput tog Šulca, otera u aps. Mogao bih i samo da odem odavde, ali neću da odem. Ostalo mi je još malo da mirno doguram do penzije, razumete? Da, da, razumem. Smatrate me cinikom, zar ne? Ne, gospodine direktore. Dragi moj kolega, onaj ko je u životu toliko toga video, taj postepeno shvata suštinu stvari. To je neminovno. Sad idite i budite spokojni. Siguran sam da više neće biti provokacija i gledajte da što pre izgladite tu stvar sa mladićima. Uskoro idete u kamp, a tamo važe drugačija pravila. Evo nas, najzad u kampu. Posle 7 sati truckanja autobusom, zaustavili smo se u jednom selu, a onda odatle sat vremena pešice do kampa. Vremešni narednik zadužen za obuku već nas je čekao, zapet kao puška, borac iz svetskog rata. Pomogao je omladincima da podignu šatore i pobodu zastavu, i vatra je već upaljena, pristavljen kotao sa čorbom. Čuje se i pesma, a ja posmatram sunce koje zalazi i mislim kako mi se ide kući. Šulc, Weissman mi se žali na tebe i Majera. Kaže da se vas dvojica stalno tučete i traži da ga premestimo u drugi šator. Je li to tačno? Majer mi ne da da spavam, gospodine profesore. U sred noći stalno pali sveću da bi pisao dnevnik. On piše dnevnik? Da. On je budala, ako mene pitate. Čovek nije budala ako piše dnevnik. Gospodine profesore, pisanje dnevnika je tipičan izraz precenjivanja sopstvenog ja. Dobro, Šulc. Porazgovarat ću s Majerom. Recimo da dođe u moj šator. Otto Šulc je običan plebejac, gospodine profesore. Ne može da podnese da čovek razmišlja o sebi. Kad me vidi da pišem, on prosto podivlja. Prekjuče je pokušao da razvali kasetu u kojoj držim dnevnik. Zato ga sada skrivam. Preko dana u vreći za spavanje, a noću ga držim u ruci. A gde je dnevnik dok si noću na straži? A opet u vreći za spavanje. I ti u tu svesku upisuješ sve što doživljavaš, sve ono što vidiš i čuješ? Da. Dobro. Potrudi se samo da to radiš preko dana. Nije u redu da noću pališ sveću i ne daš drugovima da spavaju, razumeš? Razumem, gospodine profesore. Taman pomisli da je to rešeno i da će najzad sve biti u redu, kad iskrsnu novi problem. Leo Huber mi je prijavio da mu je nestao fotoaparat iz šatora. Narednik odmah naređuje zbor, ali ni saslušavanje, ni pretres šatora ne daju nikakve rezultate.
Osjećam da počinje da me boli glava. A onda se setim da sutra moram do sela. Treba da obavim još neke formalnosti u vezi sa snabdevanjem i da posetim lokalnog paroha. Gospodine profesore, ne možete ni zamisliti kako mi je drago što ste prihvatili moj poziv da me posjetite. Znate, kad živite u jednom ovako zabačenom mestu, neminovno počnete da se dosađujete, nego kako vam se dopada vino? Izvanredno je, oče. Sami ga proizvodite? Da, to vino je moj ponos. Živjeli, imam najlepši vinograd u celoj parohiji. Jel prodajete vino? Tu i tamo. Ostvarujem neki mali prihod što mi omogućava da zaposlim jedan broj ljudi iz sela. Znate, ovdje se prilično bedno živi. Da, da, primetio sam. Mnogo ljudi je ostalo bez posla jer ovdašnja pilana više ne radi. Akcionari misle da su im zbog ubrzanog razvoja tehnike potrebni novi vlasnički odnosi. Iskreno da vam kažem, ja verujem da su pravu. A mogu li ja vama da kažem nešto iskreno? Slobodno. Pa mislim da crkva uvek stoji na strani bogatih. Da, uglavnom. Ali zato što mora. Znate, crkvi nije data moć da određuje kako upravljati državom, ali njena dužnost je da stoji na strani države kojom, nažalost, uvek upravljaju bogati. Njena dužnost, kažete? Morate znati da je država čisto ljudska tvorevina i da je njena jedina svrha da uspostavi zemaljsku pravdu i sreću. Ili, ako već hoćete, da umanji nesreću. Naravno, prema svojim mogućnostima. U palom svetu ona je jednostavno nužna, a to znači da je po Božjoj volji, shvatate? Da nema države, čovečanstvo bi nestalo u haosu samouništenja. Nećete mi valjda tvrditi da naša današnja država uspostavlja zemaljsku sreću? Ne, to nikako ne tvrdim, gospodine profesore. Ali znate kako kaže Pascal? Mi žudimo za istinom, a u sebi nalazimo samo neizvesnost. Tražimo sreću, a nalazimo samo bedu i smrt. Dobro, ali šta kad se država raspadne? Šta onda? Dragi moji, država se nikada ne raspadne. Raspadne se samo njena društvena struktura i to da bi ustupila mesto novoj. Ali zašto crkva, kad se raspadne društvena struktura jedne države, uvek staje na stranu bogatih? Zašto se stavlja na stranu akcionara pilane, a ne gladnih ljudi koji su ostali bez posla? Zato što bogati uvek pobeđuju, a pobeđuju jer su brutalni i podli. Lep vi to moral propovedate, oče. Ali ne zaboravite da u pismu stoji da će pre kamila proći kroz iglene uši, no što će bogataš ući u carstvo nebesko. A crkva? Ona će sigurno proći kroz iglene uši. Ne, to nije moguće da se desi jer crkva, upamtite, crkva, to su iglene uši. I nemojte misliti da se crkva ne bori za siromašne. Bori se, ali na drugom frontu. A, mislite na nebeskom? Vidim, dragi profesore, vi ne verujete u Boga, ne. Roditelji su me učili da verujem, ali nije lako dečaku da razume kako to da milostivi Bog dopušta svetski rat, bedu i tolike patnje. Imao sam 12 kad je počelo. Shvatam i reći ću vam, Bog je nešto najstrašnije na svetu. Molim? Da mi popijemo još malo vina, može? Živeli, dragi moji profesore. Dobro vino, dobro. Geleru, o čemu si to hteo da razgovaraš sa mnom? Ja znam ko je ukrao Huberov fotoaparat, gospodine profesore. Ko? Deca koja žive u obližnjoj pećini. Koja deca, budi jasnije. 3 dečaka i 1 devojka. Tu su negde naših godina.
Mislim da se radi o razbojničkoj bandi i da ih devojka predvodi. Viđao sam ih kako se skrivaju dok smo marširali nedaleko od pećine. A viđao sam i devojku u blizini kampa. Noću dok sam stražario. Dolazila je da se sastane sa Majerom. Video sam ih zajedno. Majer se izgleda spetljao s njom. Kako spetljao? Šta pričaš? Sećate li se onog dana kada je zalutao u šumi i satima ga nije bilo? Da. Mislim da su se tad upoznali i zbližili. Jedino ne znam jesu li i saučesnici ili ga ona samo koristi. Gelero, Gelero, to su ozbiljne optužbe. Jesi li siguran da nisi sve ovo izmislio? Zašto bih izmislio? Ja nemam ništa protiv Majera. Dobro. Hvala ti što si mi rekao. Popričat ću s Majerom. Petak, 23. april. Danas popodne sam se opet potukao sa Šulcom. Nastavili ovako, još ću ga i ubiti. Idiot. A i Weissman je dobio ćušku. Tako mu i treba kad se meša. Ali sve to više nije važno. Jer mislim samo na Evu. Prošle noći je došla. Iz nebuha, dok sam bio na straži. Tako je divno mirisala. Na neki parfem. Pitao sam je odakle joj taj parfem. Reče da je iz drogerije u selu. Mora da je bio skup, rekoh. O ne, reče. Ništa ne košta. Onda me je zagrlila. Poljubio sam je i ona poče da plače. Pitao sam je zašto plače. Zato što je sve tako mračno, rekla je. Eva često plače. Možda zato što je siroče. Sa 12 je dospela u jednu kuću da izuči domaćinstvo. Ali gospodar kuće ju je neprestano saletao, pa je morala da pobegne. Završila je u popravnom domu, pa je i odatle pobegla. Sad živi u pećini i krade sve što stigne. I dečaci koji žive sa njom su isto siročad. Moram sad da prekinem jer se Šulc opet dernja. Preti da će mi razbiti kasetu. Samo nek pokuša. Svako ko takne moju kasetu, umreće. Svako ko takne moju kasetu, umreće. O Bože, kakve detinjarije. Šta je to? Momci se vraćaju s marša. Truba je znak da su na doma kampa. Moram brzo da vratim dnevnik u kasetu. Tako. Gde li je žica? Aha, evo je. Prokleta brava. Neće da se zatvori. Ova nije se valjda pokvarila. Da. Ha, pokvarila se. Šulc, Majer, šta ovo znači? Vi ste se opet pobili. Šulc je obio Majerovu kasetu, gospodine profesore. Nisam ništa učinio, kunem se. A ko bi drugi to uradio? Kad smo se vratili s marša, kaseta je bila otvorena, a brava pokvarena. On je obio moju kasetu i niko drugi. Već mi je pretio da će je razbiti. Ali nisam to učinio, stvarno nisam. Pa ja sam bio na maršu. A jesi, ti si sigurno. Ušao si u šator pre svih ostalih. Dosta! Obojca, ajde vratite se u šator. Sutra ćemo to raspraviti. Ajde, polazite! Gospodine profesore, molim vas, ja bih želeo da me premestite u drugi šator. Ej, treba da ga premestite. U redu, pređi kod Hubera i Vika. Još nešto, gospodine profesore. Ja to stvarno nisam uradio. Ja nisam obio njegovu kasetu, niti sam čitao njegov dnevnik. Pomozite mi, molim vas. Smiri se, Šulce. Pomoći ću ti. Naravno da ću mu pomoći. To mi je dužnost. Sutra ću uvrebati priliku i sve ispričati Majeru u četiri oka. Razgovarat ću s njim kao muškarac s muškarcem. Skinut ću krivicu sa Šulca i sve će biti u redu. Reći ću mu i za devojku.
Neka vrati fotoaparat i nećemo ih prijaviti. Da, sutra. Sutra nam je pretposljednji dan i red je da se sve završi kako treba. Jedino grozno je što je narednik za sutra ponovo naredio marš. Biće to posljednji, hvala nebesima. Gospodine profesor. Šta je bilo, Bavor? Gospodine profesore, Šulc, nestao je. Kako nestao? Eto tako jednostavno. Jednog trenutka ga više nije bilo. Narednik misli da je zalutao tokom marša i da će se sam vratiti u kamp. Mene je poslao da provjerim da nije možda već stigao. Ne, Bauer nije stigao. Aha, evo i ostalih. Možda i Šulc sa njima. Ajde, idemo brže da pogledamo, ajde. Otrčali smo do četiri momaka koja se vraćala u kamp, ali Šulc nije bio s njima. Odmah smo organizovali opsežnu potragu okoline, bez uspeha. Šulc kao da je u zemlju propao. Ja se onda setih pećine i devojke iz Majerovog dnevnika. Pozvao sam Majera da hitno dođe u moj šator. Kakve su to užasne ogrebotine po tvojim rukama? Pao sam u žbunje, toko marša. Majeru, reci mi iskreno. Znaš li šta je sa Šulcom? Ne znam otkud bih znao. Sigurno je zalutao, ovde su guste šume. I meni se jednom desilo. Sutradan ujutro, drvoseče dolaze u kamp da jave da su pronašli jednog mladića. Imaju kod sebe njegovu propusnicu. To je Šulc. Ležao je u jarku blizu pećine. Mrtav. Razbijene glave. Nedaleko od njega pronašli su okrvavljeni kamen, jednu olovku i kompas. Ruke su mu bile skroz izgrebane. Bilo je jasno da ga je ubio neko s kim se prethodno žestoko posvađao. Gledam u Majera. On obara glavu, a meni u glavi odzvanjaju reči lokalnog sveštenika. Bog je nešto najstrašnije na svetu. Jutros mi je viva Majerova majka. Sutra počinje suđenje i žena je potpuno očajna. Uverena je da je Herman nevin, iako skoro da je priznao krivicu. Sumnje joj budi to što nikako ne može da opiše šta se tačno dogodilo. Priznaje da su se potukli, ali tvrdi da se posle toga ničega ne seća. Njegova majka smatra da on štiti tu devojku, tu koja se spominje u dnevniku. Mislite li da je to moguće? Ne znam. Nisam ništa znao o tome kad se događalo. Svejedno. Mislim da mu nema spasa. Žao mi je njegove majke, fina žena. Njen pokojni muž je bio ugledni univerzitetski profesor. Sve manje takvih porodica. Mislite li da ipak postoji šansa da on nije ubica? Ne mogu ništa da kažem o tome, gospodine direktor. Eno, Šulc u novinama očekivano sve prebacuje na školu. Pominje nestručnost i korumpiranost profesorskog kadra, lošu organizaciju i slične stvari. Izgleda da neću baš lako dogurati do te svoje penzije. Kad bih mu samo rekao da je Šulcov otac u pravu, da sam u stvari jedino ja odgovoran za smrt njegovog sina. Samo da sam na vreme rekao Majeru za kasetu, Šulc bi još bio živ. Ali kasno je sad. Sad je za sve kasno. A kada je vaše svedočenje, profesore Elzneru? U sredu, drugog dana suđenja. Dobro je vino u ovoj gostionici, ali
Ni blizu kao ono moje. Slažem se, oče. Kako ćete sad bez svog vinograda? Pa, zasadit ću novi, šta drugo? Zar ovdje, u gradu? Pa, trenutno sam ovdje, ali koliko dugo to već, ne znam. Baš mi je drago da smo se sreli. Pričajte mi, kako živite, dragi profesore? Šta da vam kažem, oče? Da, znam. Pratim novinske napise o suđenju. Jadna deca. Jadni roditelji. Da. I roditelji koji više nehaju za Boga. Hoćete da kažete da je ovo što se desilo Božja kazna? Ne. Naravno, nisam ja baš toliko tipičan pop. Nije to tako jednostavno. Ne bih rekao da Bog kažnjava, možda preda opominje, upućuje. O blago vama, kad ste tako prisni s Bogom, pa možete da tumačite njegove namere. Budite i vi prisni s Bogom, gospodine profesore. Ništa vas ne sprečava. Ali kako? Kako? Kad ništa pouzdano ne znam o njemu. Ne znam čak ni gde živi taj vaš Bog. U ovoj prokletoj zemlji gde deca ubijaju, sigurno ne. On živi, dragi profesore, svuda gde nije zaboravljen. Živi tamo gde ga puste. Zapamtite to. Da. Živi tamo gde ga puste. Upravo tako. Priznanje da sam obio kasetu izaziva ogromno uzbuđenje u sudnici. Tužilac mi preti mogućim podizanjem optužnice zbog zavođenja istrage i prikrivanja krađe. Nije me briga. Osjećam opšte gnušanje oko sebe. Gospodinu Šulcu je pozlilo i izvode ga iz sudnice. Bojte se Boga, bojte se Boga, dovikuje mi neko. Ne, više se ne bojim Boga. Profesore Elsneru, posle vašeg priznanja na sudu, vama je, verujem, jasno da više ne možete raditi u našoj školi. Da. Kao ni u bilo kojoj drugoj, bojim se. Da, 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 potpuno mi je jasno, gospodine direktore. Dođite sutra ujutru po rešenje o otkazu i po zaostali deo plate. Potrudit ću se da vam ništa ne bude uskraćeno. Zahvaljujem, gospodine direktore. Oprostite, ali radosno sam. Zašto ste to uradili? Jasno vam je da vaše priznanje ne oslobađa Majera sumnje. Da, jasno mi je. Pa zašto ste onda učinili to izlišno priznanje? Ne znam. Ne znam, gospodine direktore. Dobroveče, gospodine profesore. Baueru, otko ti? Mislio sam da sam izopšten iz vaše družine. Kao i iz celog našeg vrlog društva u ostalom. Mogu li da uđem na trenutak, gospodine profesore? Uđi, uđi kad si već tu. Gospodine profesore, želim da znate da ima i nas koji vas podržavamo. Kada sam u novinama pročitao vaše svedočenje o kaseti, ja sam zaključio da ste vi jedan od retkih ljudi koji još vole istinu. Hvala ti, Franc, ali nećemo preterivati. Sećate li se, gospodine profesore, kako ste jednom na času govorili ono o crncima? Proletos, još pre naše kampovanje. Sećam se, naravno. I tada smo svi potpisali da nećemo da nam predajete. Ali ja sam to učinio pod pritiskom. To me ne opravdava, znam. Ali od prvog trenutka sam mislio da ste bili u pravu. I postepeno sam našao još trojicu istomišljenika. Zaista? A ko su ta trojica? To ne smijem da kažem, jer mi zabranjuje naš statut. Statut? Osnovali smo klub. Skoro su nam se pridružila još dvojica, ali to nisu učenici. Okupljamo se jednom nedeljno i čitamo sve što je zabranjeno. A onda diskutujemo o tome šta smo pročitali i uglavnom pričamo kakav bi svet trebalo da bude. Imamo i svoj slogan za istinu i pravdu. Nadam se, Baueru,
da ne treba da vas upozoravam koliko biste morali da budete oprezni. Sve znamo, ali zato smo spremni na rizik. I još nešto, gospodine profesore, verujem vam. I zato sam došao da se posavetujem. Reci slobodno o čemu se radi. Ona stvar sa kompasom. Da? Već dugo mi ne da mira. Vi znate da je pored Šulcovog tela pronađen kompas za koji se ne zna čiji je. Dobro, i? Ja znam ko je izgubio kompas. Ko? Geller. Kako ti to znaš? Znam jer ga je svuda tražio. Spavali smo u istom šatoru. Misliš da bi Geller mogao da bude ubica? Rekao sam samo ono što znam. Jesi li rekao još nekome? Roditeljima? Ne. Prvo vama. Roditeljima ne mogu, oni se svega boje. Reci im. Neka oni procene treba li to nekome da prenesu i da li možda i ti treba da svedočeš. Možda bi to nešto moglo da promeni. Uradit ću tako, gospodine profesore. I poslušaj, roditelji, šta god ti o tome budu rekli, oni najbolje znaju šta u toj situaciji treba učiniti, razumeš? Razumijem, gospodine profesore. Dobro. Dragi profesore Elsneru, pročitao sam u novinama o vašem hrabrom iskazu i sigurno bih vas i ranije pozvao na čašu vina, ali morao sam da nađem vašu adresu. To je potrajalo, znate. I svi ti preokreti na suđenju. Ko bi rekao da je taj dečak zapravo ubica? Da, da. Sasvim neverovatno. Izgleda da potpuno nedostaje motiv. Motiv uvek postoji, makar nam bio i potpuno nerazumljiv. Može biti i puka radoznalost da se iskusi kako to izgleda ubiti. Čuo sam i za čudnije stvari, verujte, ali nisam vas zbog toga pozvao. Nego zbog čega? Zbog vas. Zbog mene? Da. Često sam mislio na vas ovih dana i imam da vam saopštim nešto što bi za vas moglo biti jako važno. Ali prvo mi odgovorite, od čega sada živite? Ni sam ne znam, verujte. Trenutno sam kao ptica nebeska. To je lepo, ali i ptica treba da ima makar gnezdo. Pa bih u tom pravcu gledano imao jedno nameštenje za vas, ali u inostranstvu. U ovom trenutku, oče, ne mogu da zamislim ništa bolje. A gde bi bilo to nameštenje? U Africi. Kod crnaca. Zašto vam je to toliko smešno? Pa i crnci su samo ljudi. No? Meni to kažete. Ne razumem. Ništa, oprostite, samo sam se setio nečega. Nečega iz svog bivšeg života. Dakle, prihvatate li? Naravno, oče, hvala vam. Ali jedino bi mi bio problem ako bih morao da se zaredim. Ne verujem da moja vera u ovom trenutku doseže toliko daleko. Budite bez brige. Mislim da to neće biti neophodno. Was würde dann eigentlich sein? Was würde hier dann auf diese Welt noch zu bedeuten haben?